meni treba jak muškarac. Da fazona vrhovni je vođa Amidžina, dobro ste se navikli, nema mesta panici, neka rade svi daljnici, utorkom su praznici i New York i jajnci. Na vrhovni je vođa Amidžina, to prosto se navike. Gledam kako ide, znam da izgori daljinci. Ti su tu praznici, New York i jajinci. Joj, Amidži šo, sve gaj za sto, svi gledamo. Ne mogu više. Ne mogu. Bravo, bravo, kakav... Kakav početak. Kakav uvod u emisiju. Kakav comeback. Da, moram da kažem da je Paja inače i repova ovaj deo. Bravo Paja. Paja je gazda. Paja, brate gazda. Hvala. Da. Mi nismo pevali. Ali kao da ste pevali, pevala je jedna vruća ženska, zove se Lejla, ti je znaš, hot. Lejla. Vruća ženska, da rekao da je strava. Toliko je hot da je tri hot, nije tu hot. Ali ona stvarno se preziva hot, tako nešto. Da, stvarno se preziva hot. Hot mi je prezime, kako gledaš tu Paja. Daj, pozdravimo prilikom. I ovaj... Šta ga, evo, vidjeli ste ko su gosti, čuli ste o najavi za emisiju, ovo su dalje specijalni uslovi, ja se nadam već preksutra ukida se vanredno stanje, a onda se od Doma i Gomora. Nastavite da se pridržavate svega što treba, što je rečeno i naravno, ako sami sebe ne čuvate, niko vas neće sačuvati. Ovo su specijalni uslovi, ipak ne dešava se ništa preterano novo u najširem što se tiče show biznisa, ali Eurovizija se održava, pod kakvim uslovima, šta je kako, objasnit ćemo devojke iz grupe. Hurricane! Čovječek, što sam je onda kao, što nisam neko pravio. Viš kako si sad naučio? Znam da se kaže... Uvežba. Mi smo omiljene gošće, mi smo stalno ovde. Hurricane. Hurricane. Vidi, išao sam čak na nepronouns na Google i to najbliže... To je hurricane, ali može kao hurricane, ali meni je hurricane nekako srpski, kao Deep Purple, ne možeš kažeš Deep Purple. Da, realno, i realno, da, što je, to je, pazi, ne, zbog toga. Ima hurikanke, ve. Shuriken. E, to si videla poru. Uraganke. Videla si poru. Nisam još koliko nam je ljudi to rekla. Šta, mi smo iz hurricane, hurricane grl. To da ste u Japanu, shuriken, dobro, i to je. I, naravno, gazda Paja izbacio hit pesmu, boga mi, krlja si se na trendingu. Da. Ja i sa ostalim pesama. Da, jako da sam zašao s treninga, brate. Znaš da isto, naravno da si kao... Ne, brate, tebe sad čovjek može da vidi i u 3 ujutru u mrklo mraku, u fulu. Da. Dizel, brate. Ok, kakav si, nisi u depresiji? Bija si mi malo tužan kad je se ovo počelo, moram ti izdati. Brate, tamo, znaš, iz nabada dobre pesme, dobra energija, sve krene i koronka, brate. Dobro. Zamisli mi, za malo da odemo na Euroviziju. Znači, te kako je nama, nama nije svađu ništa ko ni tebi. Vama je čak gore. Ne, ne, a vama je čak gore i to hoću da pričam. Ali ajde, ajde, prvo ćemo toga da taknemo kad si otvorila. Nama se dogodilo, ajde, te 2006. da treba i sve, ali ne. Svi znamo, vidjeli. Znači, svi znate, okej. Vi pobedite i sve okej. Izglasao nas narod i nema, znači, zamisli to. Eto, sad bi bilo u Rotterdamu već. Sad bi već bile tamo. Pa dobro, šta kažem, eto, ta karma se obnavlja na svakih 14 godina. Znači, to je bilo čak daleki 2006. Kad se meni to desilo. Zezvali ste nas. E, a sad, pošto mi nismo ništa krivi, ko bude sljedeće godine i što pobedit će? Tako je, Marija pobedila 2007. Bože, što sam čuo glupo, obožavam ove abstraktne viceve na Instagramu. Kaže, zašto je Litvanija dala 12 bodova tad, Marija Šeripović? Zašto? To što ona pevala, o, Litva. Dobra. Imaš glupi koje, da. Ima još jedan, baš glup, pošto prošle, ne znam da ste gledali emisiju prošlog utorka,
Ispričao sam jedan epik viceva koji se dogodio meni, barem za aorist i futurist. Čuli ste? Ne. Biće kratak uvod. Umro aorist i dolazi futur na sahranu i kaže njegovim roditeljima, primite moje čučešće. Čučešće. Ja sam sa filološka, meni strašno smešla. E, sad taj isti čovjek mi je poslao i kaže, šta jede veverica u Grčkoj? Žiros. Ok, tako da, nastavit ćemo. Dobro ti je krenuo. U tom trendu. Ajde sad ovaj hit pričat. Šta se dešava s Eurosongom kad ste to spomenule? To je 16. maja, ali tako? Tako, evo sad ću ja da napravim uvod jedno maleni. Eto, s obzirom da se pre mjesečak dana desilo to da nas je snašlo što nas je snašlo, od kada je otkazala se Eurovizija, 41 zemlja ostala je bez učešća na Euroviziji ove godine. E sad, EBU i generalno cijela ta organizacija RTS Eurovizije je većala za šta zapravo može da se desi, da se, jel te... To održi. To održi na neki način, prosto neki omaž Euroviziji i da se oda počast, jel te, i nama učesnicima. Dobro. Gdje se onda počast, kao ko da je ono, okej. Počekajte, molim. Čutanja za Euroviziju. Ne, molim, to je renomirano takmičenje, mislim da je stvarno tužno što se to ne dobilo. Ovo se od početka, kad se uopšte održava Euroviziju, ovo se nikad nije desilo. Da oni moraju da pronađu alternativni način da se... I vi ćete samo dodati da... A i ne idu. Čekaj, šta se sad... Ne, mi zapravo ne putujemo. Mi ne idemo, s obzirom da su i granice zatvorene, ne možemo, prosto se krećemo... A dobro, mi smo Srbi, možemo da hoćeš ilegalno. Ne daju nam. Imamo mi puteve. Da, ali ne znam. Ono što će se zapravo desiti, to je dvosatni televizijski program, spektakl, ne mogu da kažem ništa manje, koji će, vodit će njihovi, to je, odvijat će se u Rotterdamu, to snimanje tog televizijskog programa, vodit će njihovi voditelji kako bi to inače i bilo, s obzirom da se održava na dan finala. E sad, šta će tu sve da se desi, eto, pod sloganom Europe Shine a Light, naravno, svi učesnici, uključujući i nas, otpevali smo jednu pesmu u kućnim uslovima, Love Shine a Light. Ču neko da nastavi? Ti si ispucala, baterija si istrošila. Da, istrošila je baterija. Pričali smo sa Niki Tutorials. Da, molim vas. Ne znam da li znaš ko je, ne znam da li ti znaš, Pajo, ko je Niki Tutorials. Klinke sigurno znaju, devojčice i mlade devojke. Kako to ne znaš, ognje? Niki Tutorials. Prvo je tutorial, posle ti. Ona je najpoznatija youtuberka, ja mislim, na svijetu, trenutno. Od Muđe i Čaleta poznatije. Da, ima 15 miliona pratilaca na Instagram. Šta ćeš biti? I šta kaže ta Niki? Pa malo smo časkale. Ona je host, pričala je sa svim učesnicima. Mi smo onako vrištale prvih 15 minuta. Pa smo rekli par rečenica. Par rečenica smo uspjele da prozborimo. Gledajte u kameru, molim vas, dosta nije bila toliko uzbuđena kao mi. A dobro, šta ćete... To je isto jedno od iznenađenja koje smo sada otkrile. Da, iznenađenje je isto i ta razglednica koja će se desiti. Samo što mi još uvek ne znamo kako će to da izgleda zapravo. To je mali poklon Eurovizije svim učesnicima, svim zemljama. To je sastavljeno od naših privatnih snimaka, od poruke ljubavi koje šaljemo. Mislim, privatnih... Nadam se privatisticima da ćete opravdati našu zemlju. Izmučili. I da će to bude potpuno okej. Ne. Jer su ove tvoje fotke što su na Instagramu izašli. Imam neke fotke, ali takvi idu snimci ili... Ne, to su snimci koje smo mi snimile u kućnim uslovima. Sve je onako kako nalažavo trenutno naše stanje. Tako da sve je to u granicama normale. Ja, ti si sad neki izbacila fotke. Vidio sam da se isto pisalo nešto veš neki, pa kao ja, to je provokativno, nije, jel? Pa ne, ja sam te slike odradila na Karibima prošle godine. Kupaćem, redujka. I bukvalno da to je kupaći. Da, to su, mislim, profesionalne slike. Ja sam se tek sad setela da ih imam. Ono, ako imam to. E, evo, je li to to? Da. Pozdravljam ovom prilikom fotografa. Marka Radisavića. Dobro, ali kapiram da ste malo drugačije prijatelje snimke slali, jel? Pevate kao da. Pa malo smo obučenije bili, da. Pa dobro, ovo je normalno, ovo je na moru. Molim te, znači, ovo je na moru, ovo su profesionalne sličice. Da, a kako možete kupati što je krilima? Ne, možeš, to je samo za sliku. Aha, okej. Skineš pa... Onda i odletiš pa vratiš. Da, to. E, uglavnom, dobro, bit će znači revijalno. Tako je. Ti voditelji puštaju i od svakog od učesnika bit će kapira 20-30 sekundi, ne cela pesma. Pa to će da se smontira sad, naravno, da bit će 30 sekundi naše pesme koje potencijalno trebalo da predstavlja našu zemlju, inače sve zemlje predstavnice. Šta je, treba da se doda, da, takođe, u nadležnosti javnog servisa snimljeno je takođe i jedno od nekih znamenitih mesta u Srbiji, to je neki landmark koji će takođe da se
A kao da malo prestajemo u zemlju. Tako je, pa da, zato što to jeste na kraju krajeva. Naša poruka svetu, Evropi. Da, ali reći znači pobednika nema, znači nije takmičenje. Nije, da, svi smo mi pobednici. A šta mislite ovako, realno, vidjet ćemo, vi ste mi izdvojili neke vaše favorite, prego što sve to vidimo naravno i ja moram, dragi sponzore, spomenem. Šta mislite, kakve bi nam bile šanse da je takmičenje? Konkurencija je opasna ove godine. Ja kad sam gledala ove bre reakcije stranaca, mi se njima više sviđamo nego ovim našima ovde. Tako da smo, boga mi, visoko kotirane, boga mi u prvih 10, ja da ti kažem. Top 5? Da. Ja sam gledala nešto baš na YouTube, ono top 10 Srbija. Tako da stvarno sviđamo strancima. Ali je velika konkurencija. A ništa, možda sledeće godine malo nešto promenite na pesmi, pa otko znam. Pustite nas dobro. Znaš da one godine kad ja nisam otišao na Eurosong, znaš ko je pobedio? Heavy metal Finci. Da. Koliko sam ja znala, ne sam što ćete vi da pobedite. Pa mi pobedite, oni su bili pobedili, znači, bar bi bili drugi. Realno da ste otišli, sigurno biste pobedili. Pa sigurno, a to je naša karma, da, ali dobro, što da radimo. Evo i naša posle 14. Pa dobro, vidjet ćemo, mislim, da, dobro, ovde bar nema pobednika. Pajo, ti si sve dizelom haos napravio, jer ste opet radio za Južni vetar i to. Pa da, ono... Menadžer naš je isto uradio pesmu i bila je dobra ideja da isto mi uradimo nešto. Ja sam imao neku pesmu i onako pristajala je celom vibe-u filma. To je serija. I ovi kad su čuli, odlepili, ajde radimo spot i koronka, ono. Udar. Ništa, da, i to nam se desi, ne možemo da snimimo i ništa. Iscuri epizoda na YouTube i klinci uzmi seku pesmu i krene da kače i da kače i da kače. I ništa, mi objavimo samo pesmu. Na kraju se ispostavilo još neki izvođači koji su učestvovali u seriji, to je u sam treku, isto su morali tako da izbace. I eto, naša pesma najbolje prošla. Hvala svima što slušate. Otpevat ćemo je posle. Kidamo se. Dobro, prema što krenemo u priču, inserta i svašta nešto. Sponzori, valjda neću ti nekako... Izvini, znaš koliko je ludo, ono, baš je malo opičeno, znaš, ono, mi izbacimo tu pesmu i krene od cijela ova situacija sa koronom, razumeš, a ono, pesma puna nekih, ono, poruka, tipa, ono, nema me, ono, uči je pitanje, da li mi voljeli da nemam cash, ono, frka. Tako da se pogodilo, ono, skoče da vajde. Znači, negde si predosetio šta će. Nije nas ni bilo, ostali smo svi bez cash-a, tako da. Tako je, manje para, više kila, negde normalna. Svim što Paja, dobro, vas 30 godina, ništa, Paja, isto izgleda. Ako ti je 100%, Paja je sigurno neki onaj reptil, što napada, znaš, ono, ili vladaju planetom, sakrije, ti se ne ti, od kad te znam, isto izgaš. Da. Pa je kao da je sve mlađi i mlađi. Da. Ne znam, ja mislim da je to... Si raskinuo s nekom, pošto ona ostane latin. Nisam, nisam. Koji je recept izolacija, šta? Pa ne, u čemu je to? Pa joj, otkri nam neki recept, moram. Pa maslino ulje, kao uzmiš, staviš ga 40 dana na sunce i postoviš sad, znaš... I prospeš ga i onda neješ ništa i budeš isti. Ili da te rodi vikica po toti. Da, dobro, okej. Sponzori ove emisije, naravno, idemo redom. Black Glass. Zaštitne folije, folije u boji, zatamljivanje stakala. Sme. Sme, sve atestirano, sve po zakonu. Znači, ovako može da mi izgleda auto ako hoćete. Vrk, ja baš hoću da... E, baš, taj tvoj lik, ja znam tamo. Jel hoćeš? Hoću ovo. E, okej, pazi šta si rekla. Znači, ovako ću to raditi svojom glavom na haubi. Svojom glavom, pa kako? Znači da bi mogao ovdje napraviti kao ono za Jaguar, ba mi viri malo glava od metala. Kao na to, kao ono... Ne smaju nos da ti viri. Onda je to baš malo problem, to bi možda mogli negde drugde staviti. Ali nije loše da, možda i može ovako, da. To je to, Pink Taxi, kao što znate, uvijek stižete na vreme, dobro poznati broj, dobit će svaku od vas po dve besplatne vožnje, dva vouchera, ljudi, 25 godina tu sa vama. Soke, bet... I Soker voucher za igre online, a večeras imam fantastične, ovo će svako da spomenuti. Može, mogu da poklonim to neko. Može, ali pazi sad kvote za vas koje su dali, molim vas. Za Evroviziju? Ne, za vas ovdje, za vas kao ljude. Što su nam dali? Šta? Kvote. Kvota da će gazda Paja snimiti pesmu pod nazivom 100 evra po završetku vanrednog stanja, 1,25. Daj mi barem 100 evra. Je, dobra ideja, čovječe. 100 evra, da. 100 evra. Glava evra. Daj mi barem 100 evra. Daj mi barem 100 evra. Eto ga. Onda, kvota da će članice Hurricane-a poštati socijalnu distancu u njihovom sledećem spotu 90. Kvota. Da, i posle za Indi kvota, da Indi zapravo angažala ga zapaju kao tekstopisac za pesmu Čka kosmička 1.10. To je bilo ludilo, bre. Ja sam bio sezona Indi koji je fazan, šta je ovo, brate? A, jel bi si tražio prava neka? Ona je rekla,
kako ti sviđa kako sam odrepao? Pa ja kao, znaš, mogla si ovo, ne, meni su rekli da sam ja iskidala to s obzirom da ne repujem, pa jako dobro. Okej, okay, hoćeš da ti uradim ja neki rep deo, ona kaže ajde, ja kažem Soma Evra, ona kaže ajde, vidimo se. lepa priča, boga mi nema šta. E, ovako, zatim, Turbo Šlank, ljudi, smršati nikad lakše uz Turbo Šlank, 4 do 8 kilograma za mesec dana, Božen kozmetik, ne bi da dobit ćete. Može biti to. Dobijate sve to, dobijate od tu kurve kesa. Ja sam imala Božen drugaj, sad ćete se. Doktor Milk, naravno, vrhunski proizvodi od mleka, sjajna sortima mlečni proizvodi, to ide sad kao alva, guta se, jede, pije, maže, šta god hoćete. Dobro. Zatim, Jekoderm, kako ipak dolazi sunce, krema za sve, naročito ovako malo se pocrveni više, ali... Ja sam kao klinac imao neke kožne patike, pa sam ga s tim... Može sve. Da. Znači, bukvalo sve. Ispucalo usta, tetovaže, bilo šta na koži da nije okej. Okay. Patike. Jeko da, pa ako toliko imaš, idi na patike. To je to, čekaj da li imaju, da, metro obuća za korak ispred svih. Dragi dame, dobit ćete po jedan par obuće, tako je. Tu nije korona. Znaš kao imao najgore, nadam se da imaš kao... Napustite studiju. Ne, okej, nadam se da imaš tuberkulozu. Da, šali se. Tuberkulozu. Naravno, čekaj, Globatel, W Sushi... A više nemaš u stesu, znam da si uvijek imao devojku koja ti pomaže. Tijana se nešto razbolela. Nemoj, nije korona. Nije korona, malo Vajkiki, naravno, zadužen za moj izgled i online obavezno iskoristite, kao što sam ja prošle puta videli ste, lcw.com, Vajkiki i online, to on je najlakši vid komunikacije. I Belvi Travel, evo, razmišljamo već kad se otvore granice, gde šta, kako, možda i snimimo tu famoznu emisiju koju toliko to planiramo, pa vidjet ćemo. Hoćemo, samo ja sada da ne zaboravim, podsjetio si me sad za Vajkiki, da ja kažem ko je nas stilizovao. Veliki pozdrav za Borisa Kargotića ili ti Demodea. Što mi se jako fino uđe. Ne, jeste, stvarno jako super. Ljubav. I kako nam je i šarao. I šarao nas je baš onako pošteno. Super je. Super je. Baš je nekako jednostavno autentično. Pa da, ovo je... Svi ste gotivni večeras, da. I Afrička štiva, ako nisam rekao, valjda, nadam se. Ali dobro, tako je emisija, svašta ćemo još